Si normalan, bre, ti, čoveče? Boli me glava sad. Ko ćeš sad, kurac? Pričaj. Teo sam da vidim koliko znaš. Daj mleko. Ne mogu to da ti kažem. Inače će Putin da me veša. Ima da visim ko novogodišnja rasveta. Vešat ću te za jaja ako mi ne kažeš da je mleko. Odgovori mi ovo, Batmane. Ne glumi me Medovića. Imaš 100 drama na 7 dana. Šta? O čemu pričaš ti? Vidi, Batmane. Ovo je vodenica. U toj vodenici ima 7 kamenova. U svakom kamenu ima po 4 litre. A 1 litra, ona nosi 7 dana. I? Šta s tim? Pa, pitanje je... koliki je drama litar odnos? Majka pička ti materina! Ne zavlači me više! 28 litri. Na 29 vlasnika. Tete mi jede suvu plazmu 3 jutra za redom. Govori! Vidiš, društvo ti nameće mleko. Šta fali vodi i plazmi? Kolika mi je kapa svako jutro. Ono nikad sulji nije bio. Ali, Oreo ima mleko u sebi. Što ne cuclaš onu kremu svako jutro? Jebem li ti krv gaziranu? Daj je mleko! Dobro. Mleko se nalazi u skladištu mlekare u Subotici. Postoji šifra. Koja je šifra? Pa drama litar odnos. Jebem li ti tete?